Imali smo zadovoljstvo da upoznamo porodicu Jokić, pa to zadovoljstvo delimo i sa vama. Mi smo Tijana i Miloš Jokić. Danas ćemo da upoznamo naše dve ćerke, bliznakinje, Kalinu i Nađu. Kalina i Nađa će uskoro da napune 17 meseci i jako smo srećni zbog toga. Priča o Feroninim prvim bliznakinjama počinje baš kao i mnoge druge priče u Srbiji. Hteli smo da imamo dete, ali nije bilo podmoranje u smislu sad odmah. Bili smo dosta mladi, što je u neku ruku i dobro, jer smo na kraju 5,5 godina pokušavali i na kraju smo morali da idemo na potpomognutu oplodnju, što i nije problem. Nama je najbitnije da smo mi ipak došli, to jest ostvarili naš cilj. U sam proces vantelesne oplodnje smo jako brzo ušli, zato što smo godinama pre toga pokušavali na razne načine da dobijemo potomstvo i nismo uspeli. Tih više od 5 godina raznih pokušaja pre toga bilo nam je dosta svega. I onda smo decidno zatražili od profesorke da radimo, da uđemo u proces vantelesne oplodnje što pre. Brzo se odigralo sve to, zato što smo mi praktično u martu otišli, doktor Budakov nas je poslao, uputio u stvari na vantelesnu oplodnju. Mi smo u martu mesecu zakazali konsultacije kod profesorke Kopitović i već krajem tog meseca smo krenuli sa procedurom, da kažem. Volja je važna u svemu što radite u životu. Ja sam više na to gledala da je to jedina mogućnost da se ostvarimo kao roditelji i da će jednostavno to tako biti, da prosto ne postoji mogućnost da se ne desi. Tako da sam išla sa tom namerom da će samo, ajde da kažem, ta procedura samo pomoći da se ostvarimo kao roditelji i tako je i bilo. Sve je dobro prošlo, podnela sam dobro i terapiju i tako da nismo drugačije ni očekivali. To je proces kroz koji prolaze dvoje mladih ljudi. Imali smo podršku jedno drugog, što je nama najbitnije, sad okoline takođe, ali nije se tada toliko pričalo o tome koliko se sada priča, zato što sad bukvalno svaki par ide na vantelesnu oplodnju. Nije više tolika tabu tema, mislim nije ni... Do prošle godine je bila tabu tema, bukvalno. Mi smo uspeli zato što smo se održali kao par. Jednostavno, jedno drugo smo nadopunjavali i kad je meni bilo loše, kad se ja nisam osjećao dobro, Tijana je bila tu da meni pomogne na ovaj ili na onaj način. Takođe, isto tako ja prema njoj. Tijana je tu više dala od sebe, ne samo zato što ih je nosila, nego zato što je imala i nekoliko intervencija pre toga i možda ja nekako sam uvijek imao osjećaj da je njoj teže u svemu tome. A kada ugledate one dve magične crtice... Vi ne biste verovali šta se desilo taj dan. Mislim, evo i sad kad se setim, to mi je bio šok. Tako da smo nakon 2 dana radili ponovo kućni test betu, koja je bila naravno visoka. Odmah su profesorka rekao čak odmah da su blizanci sigurno. Ne može da se opiše ta sreća, pogotovo kad čekate toliko dugo decu. Pored dvoje mladih ljudi, važna je i podrška stručnjaka. Nama je profesorka odmah na prvom razgovoru rekla, prosto kad je videla papire, dijagnoze i ostalo, postoji problem, nije nemoguće da ostanete prirodnim putem, ali ne može da garantuje da će se to desiti u skorijem periodu. Tako da smo se mi odlučili da odmah idemo na vantelesnu. Jedno dete je sreća, dvoje dece su dupla sreća. Znate kako, mi ne znamo kako je biti roditelj jednom detetu. Što tiče naše dve ljubimice, pa iziskuju dosta pažnje, traže dosta pažnje, iziskuju mnogo energije, truda, ljubavi, jel da? Što bi se reklo duplo više, ajde. Prosto svaku volimo na svoj način, drugačije su potpuno.
Ali bude svađa, sad je počeo period kada se svađaju oko mame, oko tate. Bore se za ljubav, što bi rekli. 2 deteta su prosta reprodukcija, 3. je već neki napredak. Pa mama bi sebi da rodi jednog sina. Sad to je verovatno bar jednog. Bar jednog, da. Imamo, što bi rekli, 2 smrzlice. Ostavili smo 2 embriona, tako da ja se iskreno nadam da ćemo ih iskoristiti. Sad da ćemo da opet da budu blizanci ili jedno, to već ne znamo. Neprospavane noći, neprestana briga i strepnja, sve to pada u vodu sa jednim osmehom, sa jednim pogledom. Koliko je teško, toliko je i lepo. Zato što vidite na njima vaš trud i sve što ste uložili praktično u njih. Sve te godine pa isplatile su se. Sve te godine čekanja. Njih 2 su neponovljive. Ukoliko imate nedoumicu, vantelesna oplodnja da ili ne? Slobodno treba pristupiti tome. Tražiti najbolje doktore, najbolje savete od njih. Truditi se u svakom polju. I ništa ne treba da predstavlja prepreku. Jer, mislim, mi bar smatramo da je ovo je smisao života. Postizanje i zdravog potomstva, njihovo izvođenje na pravi put. Ne treba odustajati. Treba ići što ranije, na vreme, što bi rekla profesorka. I nikad nije kasno u svakom slučaju, ali ukoliko postoji problem, treba na vreme. Bitno je da postoji način. Da, bitno je da postoji način. Način da se postigne bitno, najbitnije. Novi život, porodica, ljubav, suština postojanja i samoostvarivanja, produžetak vrste.